Uznemirava me pomisao da se nikada nisam rodila, kada uspem tako nešto da zamislim. Zato što mi je teško da poverujem u vrednost ovog sveta bez mene. Moja krvna grupa je nulta pozitivna. Imam tri prijateljice i tri prijatelja. Ja ličim na mamu. Smatram da je ženstveno kad se neko buni. Volela bih da nikad nisam srela vozača džipa registarskih oznaka PN 618 AF, koji me jutros opsovao nakon što me za malo zgazio dok sam prelazila pešački prelaz. Ne, nisam krštena. Ja sam komunističko dete. Kada sam bila mala, volela sam reč domovina. Često se pominjalo u recitalima. Zovem se Irena Ristić. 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 Ne volim da pričam o sebi! Postoje neprijatelji koje bih potajno volela da učinim prijateljima, da bih im se mogla diviti s manje teškoće. Ne umem pravilno da kažem R i L, a ne umem pravilno ni da plivam kralu. 3 do 4 puta godišnje su mi dovoljno skromne nade da će se vratiti proleće. Da će nestati glavobolje. Da se nešto nikada neće pojaviti na svetlosti dana. Da će gosti otići. I tome slično. Pošto živim u velikoj nadi da čovek bude čoveku drug, a imam prijatelja koji ne može sa mnom da deli tu nadu, time se umanjuje naše prijateljstvo, ali ne i moja velika nada. Mislim da ideologija može postati domovina. Ili baš ne može. Napustila sam nadu da će uskoro propasti kapitalizam. Ne znam. Ne znam koliko sada košta 250 grama buterera. Ponekad zavidim životinjama koje kao da izlaze na kraj i bez nadanja.
ribe u akvarijumu, na primer. Novac već osjećam kao svojinu. Ne treba njime nešto da kupim da bih se osjećala kao vlasnik. A to što se osjećam kao vlasnik, utoliko jasnije, ukoliko sam svesnija da mi zbog nečega zavide, objašnjavam time što posjedovanje po sebi, uopšte koncept privatne svojine, neguje u ljudima divljaštvo. Ja mogu imati samo ako ti nemaš. Mogu imati samo ako ti nemaš. Samo ako ti nemaš. Do sada nikoga nisam ubila zato što su mi otupeli refleksi. Smatram da je humor. Pod A, smejati se nekom trećem. Pod B, smejati se samom sebi. Pod C, dovesti nekog dotle da se ne stideći se može smejati sam sebi. Brak podnosim samo sa humorom. Revolucionari zaziru od humora zato što... Ne znam. Ne znam tačno šta bi bilo poenta ovog grada. Zato što ne postoji besklasni humor. Nema poente. Ima Irena.